Dobrodošli, ova emisija Nije lako biti ja i danas se družimo sa Dejanom Milićevićem, čovjekom koji je promenio vizuelni identitet mnogih naših pevačica upravo svojim fotoaparatom, kasnije kamerom, da vidimo da li je lako biti on i šta će on sve to da nam kaže o svom životu i karijeri dugoj, pa ja mislim više od 30 i nešto, god nećemo tačan broj, ipak je on još uvijek mlad. Deki, kasniš? Ne, stižem na vreme. Stižem na vreme, ti si poranio u svoj studiju. Vidi, za ovo što si me probudio i za ovo jutarnje viđenje, gde ja sad treba sa podržnicima da pričam svoju životnu pričicu, ćemo još razgovarati. Ali spremio sam ja tebi jedno iznenađenice kasnije, vidjet ćeš, tako da za kaznu ćeš morati da mi se slikaš za jednu kampanju. Ali o tom potom. Ajde. Ajde sada, ajde. Da se strpimo, a? Ajde, čekaj, ajde. Čekaj, čekaj, samo te pitam nešto, zove lutke, vidim ih odmah na početku. Jesu ovo najbolji prijatelji? Sve čuju, nigde ništa ne pričaju, ništa ti ne prigovaraju, ništa, ni nešta se ne žale. Vidi, one sve znaju, one su super, to su moje drugarice, inače do mene je moja prijateljica i drugarica Irena Grahovac, pa mi je svoje dame ustupila da ih pričuvam dok ne sašije dovoljno modela da ih obučemo i da fotografišemo novu sezonu, ali one su dobre, drage, mile, vole ih i tvoji snimatelji, a boga mi voleće ih i publika, a i svako ko dođe da se fotka, ja mogu se fotkam sa ovim devojkom, mogu se fotkam sa njima. Mislim, oni kažu, mogu se fotkam sa ribama. Tako ovo je najzgodnije. Da, pa mislim da bi ti odgovarala ova sa metalnom, nekako... I ova tamo se ljubimo, se gledamo. Eto, tako, to ti kažeš. Ništa, aj mi ti kuvaš kafu. Ajde, da, prolupali smo od ranog jutra, pa na kaficu prvo, ajde. Prva jutarnja kafa mora da bude domaća kod tebe, ili tako? Mora bude domaća, a s obzirom da ste me probudili, da ste došli u studio ovako rano, ja ne znam ko još ustao ovako rano, ali ajde da ti učinim da se probudim i ja i da vam poželim dobrodošlicu, pošto ste kod mene u studiju, ovo je mala studijska kuhinica, ali vrlo dobro opremljena sa dva aparata za tursku kafu. Tako da jedno se kuva da provri, pa moraš da čekaš, pa to obično zezne i sve mi ovde iskipi, dok nisu mi poklonili ovo na senzor. Znači, ovo ti je aparat, staviš ovde, stisneš i on sam pozove kad završi. A šta bismo mi bez te tehnike danas, a? Morao bi da dežuraš. Vidi, morao bi da dežuraš i uvek da ti iskipi. Znači, ova džezva koja se kupuje kao da sama uvri... Ona uvek iskipi. Ona uvek iskipi. Dok se ti okreneš ovako, op, i sve ovde bude popravljeno od kafe. Ali, ovo je sada, izmislili su ljudi nešto za takve ljude kao što sam ja. E, a šta radiš za to vreme? Evo, kuva se kafa, a šta ti radiš za to vreme? Stvarno toliko, ja sad pričam uopšteno, jer mi stvarno toliko više nemamo vremena da stojimo pored lončeta, da sačekamo da kafa prvo. Ne, imamo, moramo da gledam u telefon. Kako? Kako ja sad mogu da gubim vreme kad će mi promaći neki lajk ili neka mega face-upovana slika? Kako? Ajde, moram da vidim kako su se pevačice doterale danas, kako izgledaju, koji je face-up, da li je Hollywood, da li je Charm, da li je Passion, naš ime, one sad, naravno, face-up ih zeza, pa sad kad im naplati, on im naplati i onda im da obilje filtera da mogu da koriste, pa se one igraju, pa save-uju, pa ponovo uvezu sliku, pa je ponovo obrade. Znači, ja nju sredim, doteram je sve, bez face-upa, pošaljem je kompletno sređenu sliku. Ona je uvede u face-up i dodatna je tras i to bude neki vanzemaljac. Dobro, imamo primera mnogih pevačica ili mnogih javnih žena u poslednje vreme koje gotovo te fotografije objavljaju na svojim mrežama do neprepoznatljivosti. Pa vidi, sve je to jedna beskrena olimpijada. Znači, beskrena olimpijada, ja ne znam dok li više će se, vidiš kako lepo staviš kaficu, stisneš dugmence i kad zakuva, pošto ima senzor, ne može da iskipi, kad zakuva on te pozove pip, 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 pip,
I to je to, razumeš? A za to vreme si ti odgledao... A za to vreme ja sam odgledao jedno 68-5000 face-upovanih pevačica, da vidimo, tu stvari nisu samo pevačice, da, verujem, da, svi stavljaju, sve javne ličnosti. Pa čak i obične devojke to koriste, da. Da, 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 i obične devojke, tako da kada slučajno želiš da upoznaš tu divnu devojku sa Instagrama, tako smo mi otišli u Crnu Goru i ta devojka na Instagramu gori, ja kažem, a samo ovu želim. Nijednu drugu nemojte da mi zovete, ova žena mora da bude u spotu. I mi smo došli i otišli da se nađemo sa njom i sve i to pojavio se. Potpuno nema to veze sa osnovom. Jer piješ sa šećerom? Sa šećerom. Koliko? Cijelu punu. Dobro. Je li to zdravo? Čekaj da te pitam. Jako, što nije zdravo? A što nije zdravo? Pa sve ovi protivnici šećera, prostih šećera, nisu normalni, koriste veštačke zaslađivače i sada zamisli sve u organizmu hemija. I sad zamisli, uneseš neki taj aspartam, uneseš bilo šta što je neki zamena za šećer. Organizam to ne prepoznaje. On ne zna kako da preradi, šta da luči, da bi sredio to i stavio negde, da li u salce, da li u energiju, da li ne znam kako da pretvori tu hemiju, hemođu neku koju si uneo. I naravno sklanja u stok i to se negde u tvom telu stoji, ne može organizam da izbaci to i tu se oko toga formira posle kancerogena ćelija. Tako da koristite normalan šećer, samo da budite umereni. Sve je u pitanje koliko ste umereni. Da, ali ti si stvarno promenio svoj način života nakon operacije želuca, što zbog moranja, što zbog eto nekog svog stila života. Da. Koliko se sad odričeš svega i znamo ono kako su izgledale tvoje porcije nakon operacije, pričao si mnogo na tu temu. Kako je danas? Jel možeš da se opustiš i uopšte koliko ima vraćanja na staro? Ja sam se previše opustio, ja sam dodao jedno 6-7 kilograma na svoje, znači 50 sam izgubio, 6-7 sam vratio, zato što prvo nije mi se nešto specijalno sviđalo toliko ispusnički taj izgled, ja generalno imam lice nekog sveštenika, ispusnika, bla bla bla, ali ovaj, sa još 6 kila manje, to meni mnogo bilo. Ja sam rekao sebi, ma daj Dejane, opusti se, svakako se nećeš vratiti u onu fazu 150 kila, jedi normalno, naravno ne možeš puno da pojedeš, jeli jedeš želudac sada mali, i šta god ti se jede, jedi, jedi slatko, jedi ovo, jedi šećera, jedi šta god ti se sviđa, jedi i mogu ti reći da sam veoma zadovoljan. Zadovoljan sam kako izgledam, zadovoljan sam kako mi je zdravlje, zadovoljan sam šta mogu da kupim u radnji od garderobe i sve ku. Kad pogledaš te fotografije i sebe sad, jesi li od onih ljudi koji kažu, e, šta mi je sve ovo trebalo, ili kao, bilo je kako je bilo, ajmo sad na bolje. Jer nekako svi volimo da kritikujemo sebe, a niko da kaže, e, ajde promeni nešto pa od sutra da bude bolje. Nego kritikujem, bilo mi je ovako, pa to je bilo zbog ovoga, pa to je bilo zbog ovoga, a ne kao, e, aj danas ću da krenem, pa od sutra neka mi bude bolje. Pa ja jesam presek u jednom momentu želeći da potpuno promenim, da napravim jedan kat i da potpuno promenim svoj život i da kažem da ja nedostaje. Sve vreme sam se vadio, znaš one glupe fore, gojim se od vazduha, ja ne idem ništa. To nije istina. To nije istina zato što je, da, ne jedem ništa celog dana, onda uveče ne znam šta ću da pojedem, pa onda kad, na primjer, ode društvo, sve što ostane slatko od društva, ja i to pometem, tako da sam bio jedna velika kanta za đubre, e sad sam mala kanta za đubre, ne može baš toliko da stane svega toga, pomalo sada grickam, ali ovaj, ali, eto, evo viš, tip, završilo je lepo sve. A dolaze žene, odnosno pevačice kod tebe i kažu kako si uspeo ovo, kako si uspeo ovo, daj mi savet za ovo, a pritom ne žele da se potrude da se odreknu nečega što im je u tom trenutku misle da im žestoko treba, kao što je to hrana, kao što je to prejedanje, kao što je to alkohol. Nego eto, samo kao misle da imaš kao čarobni štapić i kao sredi me. Pa da. Ja kad kažem i kada savetujem, apsolutno se ne slušam. Znači, ja kada treba da radim sa nekim i kada treba da napravimo nešto zajednički, to je ovaj, moji saveti se uopšte ne slušaju, kako da ti kažem. Nego, ja očigledno pričam u vetar. Oni svi misle da imam neki čarobni štapić i svi misle da ja mogu da učinim nemoguće, da ja mogu da učinim dosta toga, ali ne mogu da budem baš toliki Marilyn čarobnjak i da
iz njihovih mozgova sklonim te neke jako loše navike i sve ostalo. Kad savjetujem i kada govorim, trebalo bi možda da uradiš to, trebalo bi da uradiš to, to je sve da, naravno. I ti onda napraviš njoj da je daš podstrek za, za dalje, napraviš je da izgleda idealno i da bukvalno je daš onako hype jedan da se potrudi da promeni nešto u svom životu, da krene nekim drugim putem. Međutim, naravno, to sve drži vodu dok majstori odu. Ona dobije te fotke, ona je presrećna sa spotom i sa fotkama jer to izgleda fantastično i nastavlja dalje sa svojim... skoro da ne postoji osoba koja me je poslušala. I skoro da ne, i sad se one pitaju zašto ja trajem 30 godina, a one traju po 3, 4, 5 godina. Mnoge sam dočekao i ispratio, ja ih ponovo upozoravam. I dalje ću mnoge dočekati i ispratiti. Zašto? Zato što me ne slušate, ja kao počnem da pričam njima o energijama, o feng shui-u, kako je sve bitno. Astrologija, numerologija, feng shui, kako je bitno, kako se ponašaš prema drugim ljudima, to ovde uđe, ovde izađe, misle, ovo je lud, ovo nije normalan, i onda se pitaju, a zašto ja više ne postojim, a zašto me nema u medijima, a zašto sve, a ovog Dejana ne ima i posle 30 godina i dalje, non stop, nema, otvoriš bilo koje novine, kanala, ja sam čovek koji je iza kamere, i non stop me ima u medijima. E pa zato što, očigledno sam zaslužio to nečim, očigledno radim sve ispravno da bi moja karijera toliko dugo trajala i da bi bio konstantno prisutan. To je sve što imam da... Jel ovo može? Apsolutno. Idemo. Ajmo. Dotakli smo se malo pre teme trajanja. Da li si mislio da će u nekom momentu sve ovo da stane? Je li bilo takvih situacija da je poziva sve manje, da su ljudi se okrenuli nečem što se kao kod nas zove moderno, nešto novo, inovativno? Ne. Vidiš, nisam doživeo taj neki, da kažem, kako to da objasnim, kad krene da se gasi karijera, kad krene da se, ima što je manje poziva, kad krenu da ti se okreću klijenti, da odlaze kod drugoga, dešavalo se da odlaze, vraćaju se, ali moj intenzitet za sada još uvek je na uzlaznoj putanji i sve više i više imam. Ja sam se nadao da će to da se desi. Ja sam se nadao da ću malo moći da se odmorim i da ne budem toliko više rastrzan, bukvalno. Međutim, to se ne stišava, to se ne smanjuje. Sve više ljudi koji posle toliko dugo vremena kapiraju da saradnja sa mnom ne daje samo trenutni rezultat i zadovoljenje, nego da ja njima utkam mnogo više. Znači, ja njima dam neku vrstu krila i energije da mogu nadalje da nastave da se bave svojim poslom, dam im neku snagu i dam im neku moje trajanje pređe na njih. Naš, gde god ti trošiš svoj talenat, gde god ti umešaš svoje prste i svoju energiju, ti tim ljudima poklanjaš jedan deo sebe. A posle toga što mi se dogodilo, rekao sam, nećeš više da se nerviraš, nećeš više da pretrpavaš zbog količine informacije, u mojoj glavi se to i desilo da je mozak počeo da briše jedan deo informacija. Rekao sam sebi, nećeš se više nervirati, nećeš više sebi nabijati toliko slika, fotki, snimaka ispred glave da to mozak sve upija. Malo ćeš da iskuliraš, ma kakvi, to je možda bilo jedno mesec, dva dana me držala ta neka disciplina i pošto sam ja jedan nedisciplinovani blizanac, to je sve palo u vodu, ja sam nastavio po staru. A moment, bilo je nekoliko momenta u tom životu kad ti je život onako bio ozbiljno ugrožen? Da, to su sve... Da, to su... u tim trenucima razmišljaš, ok, lepo sam radio, stvorio sam ime, zaradio sam, da li mogu sad da živim mirno i uopšte mogu li da živim bez posla? Pa, bez posla ne mogu da živim. Definitivno nisam želao da uradim nešto da bi moglo da se nastavi, kako da ti kažem, da bi prihodi mogli da nastave da dolaze, a ja da mirno, ono kao se četiri u vis i da kao eto, radio sam, zaradio sam, sad ću da prepustim to drugima da rade, zato što svaki put kada sam probao da prepustim svoj posao drugome, to je otišlo u grešku. Ne mogu da kažem u sunovrate, vrlo brzo ja umešam svoje prste i vratim sve kako treba na pravi kolosek, ali ispadne mi po vagon dva, mi ispadnu sa koloseka i
to više ne radi. Pitaju me zašto nemaš asistenta, zašto nemaš nekoga da učiš, zašto nemaš školu. Jednostavno ne, zato što se ispostavi da taj neko umisli posle 3 meseca boravka sa mnom, umisli da je ja, umisli da može sam, onda krene da organizuje svoja snimanja. Pa koliko je današnjih fotografa dolazilo na moja snimanja pod raznim nekim izgovorima, gledalo kako to ja radim, pokupovalo istu opremu, istu rasvetu, isto sve, i bato, tebi jednostavno univerzum i Bog ti ne daju da budeš Dejan Milićević i nikada nećeš biti Dejan Milićević, možeš biti neki Žika Mika Pera Đoka, ali ja nećeš biti nikada da se rodiš još 200 puta, makar imao istu opremu, a ja mogu ti reći, imam najgoru opremu od svih fotografa, ali jednostavno magija nije u opremi. Magija je u meni, u mojoj energiji i u svemu tome što ja u zajedništvu sa svojim timom i sa tom određenom osobom koju fotografišem i uzem deo njene energije, preoblikujem to, spustim kroz te piksele na karticu, posle toga to sve uz pomoć raznih photoshopova, čuda koje eksplodiraju po milion puta, sredim i na kraju, naravno, svi oni dodaju taj face app od ozgore i bude sve kako treba. Da li se nekad desilo, uradiš fenomenalan posao, ubaciš u kompjuter, nestane? Gle ovako, slika milijarderku. Radim za Luxury Magazine, koji je ekskluzivni magazin koji se ne prodaje. On se deli samo u luksuznim hotelima i privatnim avionima. I sad radim za njih i to su uvek neki milijarderi, bogataši, ne znam, ekskluzivne lokacije, bla, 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 bla. I i slikam sve, dođem u hotelsku sobu, otvorim da vidim sa kartice kako je bilo snimanje, da proverim, bla, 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 bla. Jednostavno zaboravim od premora, od svega, zaboravim da prevučem sa kartice u kompjuter, znači materijal ne ode na hard disk, ostane na toj kartici, ja ništa, ujutru vadim karticu, stavljam u aparat, formatiram je, krećem da slikam preko toga i sreća pa sam malo fotkao, fotkam ja sve i setim se, daj da vidim u kompu šta je bilo juče, da se ne ponovim u nekoj pozi, u nekom stylingu. U ovom onome otvaram ja folder da vidim, folder prazan. Čekaj, bre, ne, nemoguće. Da nije otišlo u neki drugi folder, nisam prevukao u neki drugi folder. Ne, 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 ne. Ništa, nisam dalje nastavio da fotkam. Imam neke programe za za spas. Vraćanje, za spas, za vraćanje materijala. Naravno, ono što sam preslikao nikada se nije vratilo, a ono što nisam preko toga fotografisao, to sam uspeo da vratim, ali je to za pamet i za nauk da mora da se otvara četvor očiju i da, opet ti kažem, opet znam da su to neki energetski udari, kao i sva moja zagledljivanja u bolnice i sve to, to su sve, znaš, stvari gde me pokušavaju da unište, ali to je potpuno nemoguće, nego me tako samo malo ošamute, samo tako malo me zanesu i to se desi u jednom periodu i ja vrlo brzo se vratim nazad. Znači, ne možeš ti jednostavno kad je neko poslato do zgore i rečeno je da će da radi to što radi, ne možeš ti tek tako lako da ga se rešiš. Kada pričaš o svom životu, nekako žena koja je tebi promenila karijeru i tok života je Ekstra Nena, ali tako? Prve fotografije su bile sa Ekstra Nenom i ona ti je ostala verna do dana današnjeg, šta god da snima, koja god se, ona se sporadično pojavljuje u medijima, još ređe izdaje albume ili, ali uvek kad nešto radi, ti si uvek s njom i napravite neku transformaciju. Uvek je Nena drugačija, uvek je Nena sveža i to je ono što je najbitnije u ovom poslu, da ti neko veruje i da ti se prepušta kako god, šta god da ti kažeš, ona će uraditi do svoje spremnosti da to prihvati. Pa jeste, definitivno je sve počelo sa njom, to nikada neću da zaboravim, i to mnogo davno, davne 91. godine, znači to je stvarno bilo mnogo, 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 mnogi se nisu ni rodili tada,
I tad sam prvi put, eto, fotografisao uopšte neko poznato lice. Ja sam bio asistent Mariju Braliću, tadašnjem modnom fotografu, i u njegov studio je došla Ekstra Nena. Oni su se fotograficali za, kad je ona pobedila na izboru za pesmu Eurovizije, radili su promotivne fotke i na kraju tog, ja sam pomagao tu sve što je trebalo, i na kraju tog slikanja ja sam pitao Marija da li ja mogu da napravim par fotografija. Znaš, prvi put u životu vidiš uživo neku celebrity ličnost, malo ti je čudno. I kao, pitao sam ljubazno, on je rekao, nije problem, samo ti je pitaj. Znaš, mora da me čeliči, ne može sad on da je pita. Rekao je, nije nikakav problem, idi, što se mene tiče, naravno, ali idi ti je pitaj da vidiš šta će da ti kaže. Ja sam ja otišao kod nje i pitao, i ona onako videla nekog simpatičnog bucka da je pita, da je slika, da je fotografiše, i rekla, ajde, zašto da ne, a kako bi ti mene fotografisao? Ja rekao, jednate, ja bih vam napravio crno-bele fotografije, ako možete da obučete jednu lepu baroknu košulju, i ako smijem da vam stavim veštačke trepavice. I ona je pristala i napravili smo divne crno-bele fotografije, i čak je ta crno-bela fotografija završila na omotu. Tada se na Euroviziju sa sobom nisi nosio digitaliju, nego si nosio maxi single. I na tom maxi singlu, Ljubim te pesmama, je bila moja crno-bela fotografija. I bio sam ponosan kada se ona vratila sa Eurovizije i kada je odlučila da istu tu fotografiju stavi na svoj omot. Tad je zvanično prešla u Zabavnjake i radila album, predivan album sa Darkom Kraljićem, i stavila je istu, i ovi u PGP-u su bili naravno srećni da, eto, naš odjedan put u moru tamo, tad su u PGP-u bile sve maxi singlice ovako novih izdanja, i odjedan put ovako crno-bela fotografija Ekstra Nene upada u oči, znaš, potpuno se razlikuje od svih onih šarenila, od svega onoga što je bilo u to vreme, da kažem, moderno. I posle toga, naravno, su krenuli da dolaze i drugi pevači, to jest ta Lidija Habić iz PGP-a, koja je bila urednica tamo, je predlagala pevačima, evo, imate i mladog fotografa, nešto novo, možda mu uradi crno-belu fotografiju. Pokazalo se da je to vrlo bilo primamljivo za kupce kada dođu, zalete se pravo na taj omot, jer u moru tog šareniša jedan put jedna grafički čista crno-bela slika privuče pažnju. I tako sam ja posle počeo da fotografišem i Slavka Banjica, i Anu Bekutu, i Zoricu Marković, i onda je naravno prvi moj spot bio Jami, posle došla i Ceca, i to. O, sve ostalo je istorija. A da li ti je mama u nekom trenutku na početku rekla, radi ti nešto ozbiljnije, od ovoga se hleba nećeš najesti, s obzirom da si vezan za mamu, ja mislim da je ona tvoja i najveća podrška u životu, i da nije bilo njene te progresivnosti, njene energije, ko zna kako bi tvoj život izgledao. Da, da, definitivno ona bila moja najveća kritika, moj kako ti kažem, nije u početku, ona nije bila tolika podrška, jer je mislila da od ovoga nema hleba, da je mislila da ja neću uspeti da, da kažem, da ostvarim sebi sve svoje snove koje sam imao sa tim, sa tom estradom i sa tim fotografisanjem. I ona rekla, hleba se ti nećeš najesti od ovoga, ti si trebao da budeš bankar, da završiš, da jednostavno, pošto ona radila u komercijalnoj banci, ona je rekla da želi da ja, da kažem, kao nastavim tu tradiciju i da budem tamo zaposlen. Sreća, pa se to nije desilo. Ne, pa to, govorim ti sreća zato što moja intuicija se graniči sa vidovitošću. Znači, to bilo ko ko radi horoskop, on može da vidi da kad otvori moj horoskop, moja intuicija se graniči sa vidovitošću, i ja definitivno ne smem da imam nikakvog posla. Za mene su, ne smem da živim ni pored pekare, ni pored banke. Jednostavno, pekare i banke su za mene loša energija, sve što je u tom nekom znaku i što se vezuje za banke, za pekare, za takve stvari. I treće, pa eto, nisam završio u banci, jer to ne bi bilo baš dobro po mene, nego sam, eto, otišao u tu neku sferu umetnosti, i tamo se
na više polja. Znaš, kad si mlada osoba, onda želiš da se pokažeš na više polja. I onda sam, ja sam prvo kao mali pravio skice, želeo budem modni kreator. Pa, posle toga sam želeo budem operski pevač, pa sam išao da upišem solo pevanje, pa su me odande izbacili, rekli su kako solo pevanje, ti nemaš pojma. Sam ja rekao, vidjet ćete vi jednog dana. Snimit ću, ja preživeću. Da, snimit ću, ne samo to, ceo album imam za City Records, mislim, izvini, ne poznaješ moju diskografiju. Snimit ću duet s Karleušom. Da, snimit ću duet s Karleušom, na primjer. I, ovaj, tako, znaš, kada sam se ubacio u taj show biznis i kada sam pronašao sebe u svemu tome, onda sam ostvario te neke svoje dečačke snove, snimio neke pesme, to je se naravno bilo neko eksperimentisanje, to je, znao sam se nikada neću baviti time, ali eto, da sebi ispunim taj neki dečački san, ja sam to uradio i ovaj... I šta kaže mama na sve to? Ti napravdeš to, da. Da, sad ti kažem, mi u jednom momentu sedimo tako ozbiljno, mama i ja, pijemo kaficu i to sve, i ja joj pokazujem ove neke fotke što sam radio, i ona gleda onako fotke i kaže, bravo, sine, bravo, sine, ekstra si fotograf, ali ovi spotovi ti ne idu baš nešto. I ja, naravno, znači, meni kad uzdrmaš krunu, to je samo onako trenutno zamućenje vida i percepcije i svega, i vrlo brzo se ja vratim u taj neki agresiv mode i ovaj, ništa, samo sam iskulirao, pošto naravno pred majkom nema ispoljavanja agresije, jer majka mi je lav, samnila bi me u momentu, već sam je od nje i dobijao kao mali šamare. Jednom momentu sam je rekao, nisam ja, kad je on rekla, samo baci đubre kad kreneš napolje, ja sam rekao, nisam ja tvoj đubretar, ja ne znam kako, kojom brzinom, odakle je njena ruka doletela i tako mi je zavala šamarčinu, ja sam jednu nedelju dana nosio njenu šaku na licu. Tako da, ovaj, generalno me nije nešto specijalno tukla kada sam bio mali, ovaj, tako da mora s decom strogo, ona je bila jako stroga i bila i dosta mi kažnjavala i sve, moraju ovo sada new normal, ja ne priznajem, moraju da se deca drže jako strogo i jao, kako bi ja, kad bi me neko, da mi moje dete prijavilo da kao ima sva prava i to, pokazao bi ja njemu njegova prava. I ovaj, tako da, u svakom slučaju, sve ta strogoća majke, pošto smo krenuli, da kažem, od nje, je dovela do toga da se ja izgradim u jednog čoveka koji je probuđen sve vreme, zato što moj najbolji prijatelj, stilista Nena Todorović, znamo se već 35 godina, on je strelac, moja majka je lav, i njih dvoje su vrlo strogi i surovi prema meni. To je odlično da imate u životu nekoga ko će sve vreme da vas budi i da ne dozvoli da odlutate negde, da vas neko komplimentima i nekim hvalospevima, hvalosprdima, da vas uljuljka i da vi pomislite kako ste sada kralj univerzuma i svemira, a u stvari kola idu na izbrdo. Tako da ona, mislim, majka me i naterala da se operišem, majka je i bila za to da ja skinem kilograme, majka govorila, pogledaj se na što ličiš, izgledaš kao svinja, to tako ne može da se izgleda, ti si čovek koji radi lepe stvari, radi modu, nešto diktiraš, neki trend, nešto se ti oblačiš ekcentrično, neko tebe treba da imitira, ne može ti imitirati dok si toliki. Jednostavno, skini te kilograme, pa posle radi šta god hoćeš. Ali da makar staviš ljudima u svest da ako želiš da se eksponiraš i ako želiš da ideš ispred kamere, moraš da, što bi moj omiljeni filozof Vesna Vukilić-Vendi rekla, jednostavno moraš da si za ekranizovanje. Neke osobe jednostavno nisu za ekranizovanje i to je kraj. I nikada show biznis neće dozvoliti džembelice da budu ekranizovane. To je pošlo za rukom nekim izuzecima, ali izuzeci su tu da potvrde pravilo. Jer ako je jedna Adele beskrajan talenat i prelepa džembelica, morala da oslabi da se napravi na lepoticu, morate i vi ostali, ako želite da trajete u tom showbizu. Proći ćete kao džembelica, aha, bit će jao divno peva, nebitno je, simpatična je, ali ćeš otići kao na Mila Lizo Biting, koju su toliko hvalili da je kraljica lepote, da je to jedna crnkinja koja ima 700 kila, da je božanstvena, da je ovde ono, ali prijatelju, trajala je kao i pomfrit iz Meka, znači dve, tri sezone,
I papa, jednostavno ne možeš ostati. Dobro, malo pre si pomenuo astrologiju, numerologiju, uopšte sve to. Da li je to kod tebe počelo mnogo ranije ili to. u nekom periodu si shvatio da treba? I koliko slušaš sve to što čuješ od astrologa, numerologa, kad nešto sam, kad imaš tu intuiciju, kad neko dođe, želi da radi sa tobom i ti kažeš, a ne. Je se dešavalo da kažeš nekome ne? Da, kako ne, kako ne. Jesam, odbio sam ljude koji energetski nisu meni odgovarali, gde jednostavno vidiš da ti ne možeš tu energiju da probiješ, vidiš da te ta energija tuđa loše zrači i vidiš da tu neće apsolutno moći ništa da se dogodi. Naravno, proverim ja sa mojim Stefanom Dragojlovićem i sa mojom Feng Shui mestoricom Doroteom Perić, proverim uopšte njihove numerološke, astrološke i QA brojeve i vidim da li se uklapamo ili ne, i kad oni kažu ne, što dalje od te osobe, ja jednostavno se izminim, izmislim 268.000 razloga, samo da se ta saradnja ne desi, jer džabe da, kako ti kažem, džabe da muzeš kravu koja će na kraju da šutne tu kantu i da prolije to mleko, tako da bolje da ne sarađujemo, nego da jedno drugome trošimo vreme, energiju i novac i da onda na kraju ništa od toga ne ispadne. Mesto na kome se događa magija, najčešće, to je ovaj tvoj studio i ovaj zid ovde, je li tako? Pa mislim, imam dva seta, međutim, još uvek imam neki krš ovde u studiju koji moram da sredim, izbacim i da napravim jedno, četiri sam planirao da napravim različita seta, pa da može da se menja sa pozadinama, sa nekim scenografskim elementima, da to može da se non stop prilagođava, zavisi koga fotkaš, kada i kako. Međutim, koliko god da čistiš, koliko god da sređaš, uvek je haos i uvek, znači, se ne zna. A naviko si da živiš u tom kreativnom haosu? Jesam, pa dobro, ja sam bliznak, odlično snalazim u celom tom kreativnom haosu. Evo, upravo mi je stigla nova kolekcija za leto, sad treba da se slikaju šrcići i košuljice. Ja mislim da je to idealno za tebe. Ti nekako mi deluješ kao neko ko voli plavu boju. Gledaj. Vidi ti, Žiko, kako ćeš ti da izgledaš u ovome. Vidi ti sad ovo. Vidi ti ovo za leto. Vidi, Žiko, vidi. To imaš šorcić i vidi šuljica plava, plavo-bela combination. Još moj broj. Još tvoj broj, pa ja ti kažem, vidi. Znači, morat ću to na tebi da fotkam, vidi. Ali ja sam baš onako kao maneken. Pa ti, kako ne, vidi, to od atleta. Da. Eto, vidiš. Taman da islikamo na tebi, da gori. E, sviđa mi se ovo. To ti kažem. I možete kupaš u tom. Bože, čekaj samo da im ko je, nećemo da reklamiramo, ali... Ne, stranci. Stranci, da. Jel, znaš da je ovo još pre dve godine, to kao gornji i donji deo košulja i ovo, još pre dve godine bilo popularno u svetu, tek sad stiže kod nas. Pa znaš šta, nije da kaskamo, jer ovo su meni oni poslali, znači stiglo je iz inostranstva da ja oslikam, tako da i oni... Ne, ali krenulo još pre dve godine. Krenulo, jeste. Kada je moda u pitanju, zadao si domaći zadatak, odnosno sa svojim prijateljima i ti, kao, zadao si domaći zadatak mnogim stilistima i mnogi su se nekako ugledali na to što ti radiš, što ti radiš sa pevačicama. Mnoge si skinuo, a mnoge si vala i obuko. Jeste. One koje su se previše skidale si gledao da obučeš u svojim spotovima i nekim novim prezentacijama. Jeste. Znaš šta, uvek moraš zbog ciljne grupe da obraduješ te neke fanove novim nekim izgledom. Pa nekada fanovi to podrže, nekada fanovi vrati mi ono staro, lepše je bila u starom fazonu, bla, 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 bla. Ali to nikada, to je sve lutrija i sam znaš da to nikada nema pravilo. Nekada nešto prođe, nekada nešto ne prođe. A što se tiče ovoga, ja sam... par puta nekim prijateljima odradio styling čisto na drugarskoj bazi, da dolazi do toga, i oni su rekli styling mi je radio Dejan Milićević, mislim, potpuno je normalno da čovek koji je 30 godina u svetu mode, modni je fotograf, bla, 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 zna da nekoga sredi, obuče, dotara i to sve, i na kraju mi novinari prilaze na reviju Saše Milojkovića i kažu, izvinite, kad će vaša nova kolekcija, oni su ubeđeni da sam ja kreator, jer su čuli da sam nekome radio styling. Ja kažem, pa evo, uskoro, pa jeste vi kreatori, ljubomorni jedni na druge? Ja kažem, pa, sujeta je velika, ali Sali i ja smo dobri drugari. Pa čime je inspirisana nova kolekcija? Jeste će nas poznati na vašu reviju? Ja kažem, da, nikakav problem. Tako da, gabiraš, ja postavim modni kreator. Nešto vidio ovde.
Znači, ne znam da će oni to moći da snimiti. Cipele, sako, trenerka, ne, kaput. Mnoge stvari od ovoga si ti nosio na tim javnim događajima i, kaže Mile Kitić, treba se slikam, dođe Dejan Milićević, Marta ga pozove, dođe Dejan Milićević, donese mi cipele, donese mi sako, donese mi ovo, a ja kažem, pa ljudi, jeste vi normalni? A nakon toga, Miletu, broj pregleda, broj lajkova, bravo Mile, ovako se oblači gospodin. Njemu si stvarno promenio život. Pa dobro, ne samo njemu, mnogima, znači, hvala njima svima što su imali hrabrosti da sve to što je neobično, interesantno i zanimljivo ponesu. Meni je drago da se to nekome dopalo i da je to uspelo da im jedan obeleži deo njihove karijere, da se to svidi fanovima. Znaš, našem narodu je jako teško da se ugodi. Kada ti uspeš da ugodiš našim ljudima i da naši ljudi to podrže, onda je, onda si uspeo. Jer stranci, njima se sve sviđa uvek. Tako da sa strancima je lagano. Ali, boga mi, sa našom publikom raditi i sa opšte zvezdama, čije su ciljna grupa naša publika, je vrlo komplikovano, jer nikada ne znaš da će nešto da prođe. Dobro, a i ti kad se pojaviš negde, uvek to bude wow, vidi ga šta je obuko, šta je ovo, a posle toga pola tih kombinacija viđamo na nekim drugima. Pa. Često su te kritikovali, upravo ti modni znalci. Vidi, za dobrim konjem se prašina diže, bilo i bit će od uvek. Ja svoj posao radim maksimalno stručno i sve što sam ikada uradio ima i tekako podlogu i ima i tekako objašnjenje. Tako da mene, naravno, nikada niko nije pitao da ja nešto objasnim, pojasnim i da im raščanim zašto sam nešto uradio, a pravo da ti kažem, niti pa ja želim a nešto da se pravdam nekome. Tako da, što se mene tiče, što bi rekla Donatella Versace, my house, my rules. Pa, ako se nekome to sviđa, sviđa, ako se ne sviđa... Ali živiš onako kako ti želiš i malo je ljudi koji mogu da kažu, e, ja ću sad ovo, sutra ću ovo, ne zanima me šta će biti. Misliš da je to najbolji način nekako života, a ljudi to ne mogu da shvate, uvijek zavise od tuđeg mišljenja šta će neko drugi da kaže. Ne. Ja, baš zato što imam toliko iskustva, baš zato što sam nekada živeo za druge, a sada živim za sebe, mogu da vam kažem da je mnogo lepše da živite za sebe, a ne da živite za druge i ne da živite za to šta će da kaže neko kada izađete iz kuće, nego upravo šta ćete vi kada se pogledate u ogledalo da kažete sami sebi. Trebate za to da živite. Eto, to ti je moj neki prijateljski, ne tebi, ti si ostvaren čovek i znaš sve ovo što ja, o čemu ja pričam, ali neki možda mlađi ljudi koji se pitaju ja šta da radim, kako da se ponašam, da li da slušam šta drugi pričaju ili da ne slušam, jednostavno, nemojte da slušate šta drugi pričaju, zato što nekada će u tom tuđem mišljenju da bude i ljubomore, i zavisti, i nečega, i želje da vi ne uspete. Retko kada će se javiti totalna iskrenost, kao što je, na primer, od vaših roditelja, kao što je od nekog možda najboljeg prijatelja, druga drugarice, pa opet i tu trebate da sve primite sa rezervom, zato što možda taj neko ne želi da vi toliko se razletite, rasplancate, možda taj neko nije dovoljno hrabar, pa i vas sputava i vuče na dole. Moraš da budeš mnogo hrabar i moraš da 1000 puta poletiš, udariš, padneš dole, digneš se kao Feniks i ponovo pokušaš, jer bez toga nema iskustva životnog i nema uspeha. A koliko su ovi pevači zahvalni, na primer, okej, pesma je tu broj jedan, ali bez dobre vizualne prezentacije, mnogima si, ja kažem, promenio život tako što si ih naveo da urade od sebe, da naprave od sebe nešto što do tada nisu bili i to im je promenilo tok karijere. Ali koliko su zahvalni nakon toga ili to zaborave, pomisle, e, ja kao imam dobru pesmu, ma kakvi te fotografije, taj spot, to mi ništa nije značilo. O, takvi odu, ja samo ispratim ovako i maknem im, takvi odu u večnost, u zaborav, ali ne u večnost da ih pamtiš, nego u jednostavno u zaborav odu, jer svi ti koji misle da mogu bez dobre prezentacije, da mogu bez dobrih fotki, da mogu bez dobrog spota, varaju se,
Naravno, opet kažem, izuzeci potvrđuju pravilo. Imaš ljude koji ti ne znaš kako čovek izgleda, hit je milionski na YouTube-u, svi pevaju tu njegovu pesmu, a ti još se ne znaš kako čovek izgleda. Postoji i to. A postoji i ona druga strana i mnogo više takve koji su uložili tone love za spotove i za fotografije, pa se ništa nije desilo, pesma je nikakva i njihova energija je nikakva i samo je potopila sve to uloženo sa strane nas koji smo vizualno gradili nečiji identitet, koji smo napravili nešto vizualno da je dobro, ali energija tog samog umetnika, tog izvođača je toliko loša da potopi... E to, opet se vraćamo na ono astrologiju, ovo, ono, znači, da ne rasipaš vidno. Više energije na nebitne ljude. Ideš lepo, ako je nešto osuđeno unapred na propast, tako ne počinje. To je, znaš, ti imaš ljude koji jednostavno kreću da uleću u financije, kreću da uleću u te neke pravljanje, te neke karijere, a nemaju osnov za to. Pazi, meni, ja nikada ne bih ni pokušao da glumim, niti da pevam, da mi nisu astrolozi i numerolozi rekli da, tebi je vladalac Merkur, možeš, zvezde su ti naklonjene u tom smislu, ne treba to da ti bude glavno zanimanje, ali da napraviš nekada neki eksperiment i da nekada nešto uradiš u tom smislu, govorništvo, ljudi te slušaju, držiš pažnju, kada sam ja na TV, rating skače, nega se ljudi TV. Znači, sad si kod tvoja drugarica Jelena. Molim? Sad si kod tvoja drugarica Jelena. Pa to je realnost. Prijatelji, mi smo otpevali Preživeću, preboleću i mi smo preživeli i preboleli mnoge. Tako da nemoj sada da... da te malo bockaš. Da, da bockaš. E sad vidi, ovo je carstvo u koje bi svaka žena... Da. Ovo je krši lom gde treba da se sve to sredi, ali moja Sandra je toliko zauzeta da nema vremena da dođe, to jest nema vremena, ona žena ima vremena, ali kad dođe u ovaj haos, ona ne zna gde da se okrene i ne zna od čega da krene, onda kao složimo sve po bojama, pa složimo muško-žensko i naravno to se dva, tri snimanja i to se ovako napravi ceo haos. Imam ovde, vidi šta čuvam. Ovo je haljina Snežane Đurišić koja na meni dala za fundus iz 1998. godine, kada smo snimali i da li veruješ da sam hteo sada, kada smo ponovo snimali tu novogodišnju pesmu, onu sa plavim čašama, hteo sam da odnesem ovu haljinu i da kažem, ajde ljubavi, u toj u kojoj si snimala tu pesmu, ponovo da je obučeš. Međutim, nešto mi nije energije, mi neke nisu dale, ali je čuvam. Da. Ona je odavno meni to dala poklonila, kaže, ako ti treba za nešto iskoristi. Međutim, ja je čuvam kao muzejski primjer. Snežna ti je stvarno verna i kad se rade nove fotografije, spremna je da sluša. Ja sam bio na jednom snimanju, mislim da je bilo pred koncert, pa je bilo, stavit ćemo maramu, stavit ćemo ovo. Do granice, dok ona uživa, sve može. Vidi. Ona kada treba da se fotka, ona kaže samo, molim brzo. Te, brzo, ajde. Ajde, dođi da završimo to, znaš koliko obožavam da se fotkam, daj da to završimo i da svi budemo srećni što pre. Tako da, kažem ti, imam, kad me tako pozovu ove moje drage saradnice, pevačice s kojima dugo radim, kažu, dođi, molim te, i nosi ovo sve, cipele, haljine, komplete, odela, nosi, jednostavno nemam više gde. Tako da sam pokupio i sve te neke bitne stvari čuvam i dan danas i ne dam, na primjer, našem mladom jednom kreatoru koji je nekada, kad je počinjao, svoj diplomski rad je fotografisao sa mnom i sve, i on je zaboravio na to i sada, posle jedno 15 godina, ja mu samo izvadim njegov diplomski rad i kažem, jel vidiš da čuvam? Tako da je dobro imati tako te neke stvari. Nikad se ne zna, možda sutradan bude kao Dior, kao Yves Saint Laurent, pa ću u njegovom muzeju da donesem i da kažem, evo, ovo je gospodinov diplomski rad. Ali nikad se ne zna koliko to može da vredi jednog dana, pa zaradiš milion samo na toj Snežine haljini. Tako je, čuvamo sve, tako da čuvamo sve. Znači, malo ovo horderski sve ovde, može MTV da dođe da snima ono... MTV Cribs. Da, ono, o horderima koji gomilaju, ali ovo sve mora sve da se sredi ponovo po bojama, po muško-ženskom, po svemu, jer je ovo preživalo nekoliko snimanja i apsolutan je haos.
Dobro, a kada si ti opet u pitanju, znaš ono kao često gostuješ u emisijama i uvek bude ono pitanje ceca ili jeca. Kako možeš da radiš sa obe? Jo, zašto ovo? To, zašto ono? Koliko vidi. Ti je to, znači, ok, ti si umetnik u svom poslu. Svako može da te pozove i sa svakim možeš da radiš. Znači, od nervozice ću početi da slažem, mrzim kada mi cipele nisu složene jedno do druge. Vidi, znači, ako je jedna Marina mogla da radi sa svima, ako je jedan Futa mogao da radi sa svima, ako je, ne znam, u svetu, na primjer, ako Galijano je mogao da radi sa svim živim umetnicima, Andy Warhol je radio sa svima koji su svi volili, nisu volili i bla bla. Zašto ne bih ja radio sa svima? Jednostavno, potpuno suprotne galaksije koje jednostavno nemaju veze jedna sa drugom. Zašto ne bih svoju umetnost i svoje nešto što ja imam u sebi pokazao i u slučaju jedne, i u slučaju druge, i u slučaju treće, i četvrte, i pete, i desete? Ne, ali to je ono kao toliko klanova oko njih, a ti jedan. E, to me ne zanima. Klanovi ne, ja sam jednostavno dobra duša koja ima, kod mene ima mesta za sve i jednostavno ne želim apsolutno da se priklanjam nikome. Ja sve njih obožavam, poštujem, sve su to karijere koje moraju da se cene, sve su to uspesi, sve su to majke koje su divne, ono i majke i žene i sve, tako da full respect i idemo dalje. Idemo dalje. E sad, ono što takođe moramo da pomenemo, a to je sad ovaj San Remo, izlazi Ibrahimović sa pesmom Luda za tobom, a ti se setiš kako ste pompu napravili ti i Brena sa tim spotom. Jeste, da, dobro, to je tad u tom momentu u seriji poplava nekih spotova spektakularnih, snimalo se ovde, snimalo se onde, ove one lokacije, bla, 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 sve se to, da kažem, u tom momentu je bilo jako moderno da lokacije budu neviđene, da se snima. Onda su se Brenna dogovorili, aj se ti vrtiš na stolici, onda kao ajmo mi to što pre da završimo i da, da bude samo interesantno, zanimljivo. Ja kažem, super, ajmo to da uradimo i ja kažem, ako može na jednoj stolici da se vrtiš sve vreme i da menjaš samo, slikamo se do ovde, kao razne žene, sve žene ovog sveta, koje su lude za nekim, da se tako identifikujemo. I, i eto, u to doba kada nije postojao New Normal, kada sad bi nas osudili što sam, na primjer, što sam ja nju u jednom momentu pretvorio u tamnoputu afroamerikanku, da se izrazim. Da, politički korektno. Da, politički korektno, sad bi tu mene satrli kako sam, kako sam to mogao da uradim. Tada je bilo potpuno free, mogao si bukvalno da radiš šta god hoćeš i da svoje neke fantazije ostvaruješ kako god hoćeš, sad bi to bilo krajnje uvredljivo da se uradi. Dobro, ali od čega bi portali sad mogli da žive sad ovo vreme ja, i od recikliranja starih vesti? Da. Recikliranja starih vesti gde mi ljudi zovu u panici, gde nešto objave što se desilo pre. Naprimjer, ja sam jednom ispričao za to da je Ceca surovi profesionalac i da kad je žurla se nađe sa Željkom, barica. Ja da završimo, barica. Da zaližim je sa vodom iz barice. To je toliko puta ispričano, toliko puta i onda, znaš... Ali si neko naljutio zbog svega ovoga što si pričao u medijima? Da te neko pozvao posle pa kao što nemoj? Nemoj više. Šta sam rekao? Ja sam samo pohvalio to da neko može da bude toliki profesionalac i da neko može toliko da bude svestan i da bude normalan i da bude veliki. Veliki si baš zato što možeš da završiš vrlo brzo i jednostavno određene stvari, a ne da sad tu dramiš gde mi je frizer, zašto nemam lak, zašto nemam gel, jer sad da napustim snimanje. To rade sve oni A, oni B, C, D, E kategorija koja mnogo pravi dramu, ni oko čega, a svi ovi vrhunski ljudi, sve najveće zvezde su jako praktične. I ako vide da nešto neštima, neće da prave dramu, nego će da pomognu da zaštima i da se što pre sve završi. Izljubimo se i aj kući. I za sam kraj, je li lako biti Dejan Milićević? Pa neka probaju.
Neka probi pa će vidjeti koliko je to komplikovano. Mnogi su probali i samo su otišli u zaborav, daleko im lepa kuća, a ovaj, neka probaju, zašto da ne? Eto, probajte da budete ja, pa ćete vidjeti gde će vas to odvesti. Nije lako, naravno, godinama se boriš, godinama ovaj, plivaš neverovatno, ali naučili smo. Ja kad sam bio mlad nisam imao pojma, a sad već sve odlično znam.